Šta reći sad da radi? Dušica Jakovljević je nedavno nabavila guštera za kućnog ljubimca, ali se dotičnom izgleda nije svidelo mesto boravka. Ljudi, ja moram da vam kažem, ja imam problem. Moj gekon je nestao, nema ga nigde, nije čak ni jeo, rekla je Dušica, pa u snimak praznog terarijuma napisala. Nije ostavio poruku, ništa, nema ga, dodavši tužne emotikone. Nakon toga Dušica je ugledala na TV-u koleginicu koja nosila šnalu za kosu u obliku guštera pa se našarila. A, tu je, pa mogli ste da me zamolite lepo, a ne da me stresirate ovako, napisala je Dušica, a koju fotografiju objavila pogledajte u nastavku.